zanimljiva vrata koja kriju još zanimljivijeg čovjeka. Pošto on zna da mi dolazimo, samo da vidi da smo to mi. U pitanju je šerif Konjević. Violinski ključ je već uvod u jedan lijepi muzički susret. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Ovo je dijelo nečega čime se ja bavim. To je vezano za muziku, tako da sam eto, violinski ključ je u svim nekim mojim interpretacijama, u nekim aranžmanima, pa to je to. Koliko je vašeg, što se idejnog tiče, u ovom prostoru? Pa, moram biti iskren da sam ja, da puno stvari dajem dogovoru sa suprugom. Tako da ja ne volim previše da nešto pametujem. Kad nešto pogriješim, ili kad ona u stvari, ja volim kad ona pogriješi, onda da je mogu zezati iskriva. Šalim se. Mislim, dogovor kuću gradi. Nije ono balkanski kao šaka od sto, nije? No nisam ja, to i ne smijem, moram priznati. Ja sam mali jedan šerifčić u kući. Je li to vrhunac muževnosti kad muškarac na taj način da ženi dominaciju? Ovo je samo da čuju oni koji misle da su glavni, da oni znaju da nisu. Treba imati poštovanje prema nekome koga voliš i s kim živiš. Evo, osim žene, koliko vam znači ovaj prostor koji je kao oaza mira, naravno proći ćemo i da vidimo šta je to. Pričaju o bazenu šerifa Konjevića, vire iza ove ograde žive, ali ne mogu da vide. Pa dobro, to ovo je sve privatno. Ja sam na neki način mama kao domaćin ustupio, zato što ja cijenim vašu televiziju, cijenim svakako gospodina koji je vlasnik. Idemo, evo, prolazimo pored koša. Ko igra košarku? Pa igra Senad Hadžiović. A vi? Ja ne mogu dohvatiti. Ali dobro, je li ovo koš po standardu ili je prilagođen? Ovo je po nečijem standardu koji je normalan, pošto ja nisam normalan, ne mogu ja dohvatiti. Šalim se, to moj sin igra i to je... Kvad? Kvad je od sina moga. Vozi? Vozi sin pa ja. Skuter? Skuter vozi moja... Mama, tako zvana, šalim se. I djevojka koja radi ovdje meni kući i tako. Sada ćemo prijeći do... Šta je ono desno? Ono šank. Pa nije šank, ono je... Ljetnikovac. Pa ne znam kako bi ga nazvao, tamo ima roštilj, ima... Šta ja znam, ono nešto. Priručni neki roštilj. Jeste društveni? I koliko muzičaru dosadi druženje, pošto je sastavni dio posla, ili... sa izabranim društvom, pa to ja uvijek. Ja sebi na neki način griješio sam u životu, pa sam pristup dao mnogima koji su me, nažalost, nisu oni mene zeznali, oni su sebe zeznali. Ali imam ja određen krug prijatelja koji dođu meni, tako mi uživamo na svoj način. Kako shvatite to da vas neko zezni, da vas izda kao čovjek? Pa nije to teško shvatiti. Pustite, ja sam naučio, ja imam dosta godina, znaš. Izvini da te ne persiram, pošto ti prelijepo izgledaš i jako si komunikativna i radiš svoj posao vrlo profesionalno i tako nema razloga. Poštovanje svakako. Ja sam to naučio od drugih, znaš. Ne možeš svakoga odbaciti u životu. Znači, moraš nekad biti prema ljudima opušten, lak na nekom, kad imaš neki, kad je neko dobar sagovornik i tako dalje. Ali ljudi se opuste. Kako ih odsječete? U kratkom postupku? Ne, oni sami sebe na neki način vide da to ne ide. Posebno kod mene, ja volim ljude. Ja sam strašno vezan za ljude, jer sve u životu što sam stekao, ja sam dobio od ljudi. Od ljudi. Thank you.
Koliko je ljubav nužna za opstanak ovako dugo umjetnosti? Ljubav generalno kao frekvencija? Pa ne znam, imaš različitih ljubavi. Kad je ljubav oko mog posla, ja imam samo ljubav prema mom glasu. Ljubav zato što mnogo volim ovaj posao koji radim i jako se čuvam i pazim i šta jedem i šta pijem i ja to i ne pušim. Ne volim da se prehladim i nešto mi se ne da prehladiti. I ta je bila i korona takozvana, pa i tu ništa nije bilo. Bilo svugdje sam pjevao, svugdje gdje sam smio i gdje nisam smio. Zato što šta, ljudi hoće da im pjevam i tako to. I nisam bio nikad, hvala Bogu, bolestan. Ali ja pazim i svi se čude kako ja, to sad toliko godina i to, da tako ja nešto pjevam, da mi je takav glas pa volim. To je ljubav prema nečemu što volim. I zahvalnost, tako, čuvanje. Pa zahvalnost od nekoga ko je meni to dao. Da. To se zna, hvala Bogu da ne komentarišemo, zna se na koji način svog Boga koji je svima isti, voli i tako neka ga voli. I dok tako ljudi budu komunicirali i djelovali, svima će biti dobro, a ne da prepucavanja razno. Ali vidi, u svakom slučaju, fino je kad imaš lijepu porodicu ili ti obitelj, kako to, mislim, i zence kažu. I to je jedan okidač koji traje i jedna pozitivna energija se stvara. Ja, na primjer, imam ovdje dečka jednoga kojega volim najviše na svijetu. On je život moj. On je život moj i on mene toliko sluša. Samo ga malo. E, dosta. On je život moj i on meni svu energiju daje. Pored svih mojih fanova, on je taj okidač za kojeg bi život dao. I najgore je izdržao. To je stih iz moje pjesme i to sam oko namijenio. Ali ja ovo prenosim na ljude. Da ljudi tako razmišljaju, da vole, i ako neko pogriješi, pa nemojte mu puno zamjeriti. Svi mi griješimo, ali volite se. Volite se, to je ostalo jedino. Evo, vidite šta nam rade, ali ne u smislu šta nam neko radi sa strane. Ne, mi sami sebi puno radimo, ali šta je svijet? Vidi da ne znamo hoćemo li osvanuti u životu, ali zato budimo pozitivni. Volimo sve ono što je oko tebe. Nemoj da pitamo ljude kako se zoveš. Nemoj, to je pogrešno. Ja veličamo ono što nas bližava, a ne ono što nas udaljava. Tako, ja volim ljude i volim stvarno pozitivu. Iako neko pogriješi, iako me nekad neko i opljuje, šta ja znamo, to često radi, meni to ne smeta. Tako da su neke stvari. Volim moj posao i volim i poštujem ljude, one koji cijene moj rad. Ne zbog toga što ja živim od toga samo, nego znaju da našli su nešto u mom glasu i imaju tu neku, šta ja znam, emociju moju i to je jednostavno taj put moj koji mene održava. A šta je najteže u ovom poslu, osim situacija gdje pomenu ljudi vaše ime u kontekstu koji možda nije tačan, a u tom momentu ne možete da se odbranite? Šta je još ono što je breme ovog posla i koje čovjek nosi u nekim momentima i možda bi želio da ga skine i da se odrekne i posla, sigurno ste imali momente kada je boljelo sve osim umjetnosti? Pa, puno ima stvari koje su nekad nelogične. Ali ta nelogičnost je jednostavno do ljudi. Jer ja postavljam sve na svoj, na neke ravan neki. Kad snimim pjesmu, hoću da snimim spot. Hoću da ti moji fanovi budu zadovoljni i s jednim i s drugim. Neću svašta da snimam. Kad ljudi čitaju nešto, a ne znaju šta čitaju, oni moraju da između redova pročitaju, a ne da pročita naslov pa onda je gotovo. Tako da puno ima komentara raznih, o raznim sferama i ljudima i moj posao, da nikad ne treba na prvu reagovati. Treba malo neka prenoći ili eventualno pročitati nešto što... Jer puno ja sam nekakvih kritika, nekakvih savjeta od ljudi dobio, mislim, oni nemaju ime i prezime, moram priznati. Stvarno, mene bi stid bilo predstaviti se negdje u nekoj, šta ja znam, elektronskim medijima, predstaviš se ime i prezime neko, Y, a ne postoji taj. Pa
kad si tako fin i pametan i muškarac, tako pametan, tako inteligentan, fino svoju sliku i kažeš, ja sam fino, reci, ja sam taj, ja mrzim to ili ne sviđam. Tako fino, nemoj ti nešto pišeš, ti tamo nešto, ko ovaj, ko onaj, to nije fino. Mislim, meni malo to, nema mi tu logiku tih nekih ljudi koji oni komentarišu o meni ili o tebi. Otkud? A iza nekih pseudonima, anonimno, bez... Ne bi pravo da ti kaže, znam ja njega, ne znaš ti mene. Mene ne zna niko na svijetu, mene samo zna dragi Bog i zna me djelimično moja porodica, moja majka koja je mene rodila, ona me jedino znala, a nije možda ni ona. To su ti neki pogrešni termini, kaže, ma znam ja njega, šta će on, seljak došao i znaš, ono, nemoj tako. A to često spomenete, reagujete na to, je li to više... Sebe, nego zbog njih, što ja nisam rekao sad za nekoga, je li jesam nekad rekao nešto u životu protiv nekog mog kolege, ma nikad. Nikad neću da kažem, meni su svi dragi, svi su dobri, svako priča o sebi. Ja volim moje kolege, nebitno je da li je on iz Beograda ili je iz Makedonije, ili meni su svi dobri, normalno, oni koji nisu, za mene ja njih neću ne komentarisati. Ali ja radim taj posao, meni su kolege, ako čitava država, čitava nacija sve voli i sluša, pa šta meni fali? I tako da to mi jednostavno nekad zasmeta, ali i to je dio, nije to dio ovog posla, to je dio neznanja. To je po meni dio neznanja i nekog, ne znam koji bi termin upotrijebio, ali ja nisam u životu nikad bio nekog ljubomoran. Ali stvarno nikad. I sretan sam što sam dobio ovako dijete, imam porodicu. Mi gledamo svoja posla, radimo, Bog nam dao. Ja gledam kako ću sa sobom ponijeti kad umrem, šta ću ponijeti, znaš, da se spremim, da ne bi nešto zaboravio. E to oni misle, šta će, kako će, nemoj tako. Gledaj na ovom svijetu da pomogneš ljudima, da budeš sretan, da čovjeku pogledaš u oči, da kažeš ovako, da je Facebook, e ja sam taj. E to je muškost. A ne iza leđa pričati, tako da je. Ono što je bilo viralno je to gostovanje sa Nađom Gljivom. Kako sa distancije gledate na to i na neke senzacionalističke izjave koje možda nisu priličile medijskom prostoru? Pa nije Gljiva ništa kriv. Gljivu ne znaju ljudi. Gljiva je meni puno pomogao. On je najviše sebi tu odmogao. Meni nije ništa odmogao. Meni je samo povećao neki tiraž tih lažnih predstavljanja ljudi, ono o čemu smo pričali. Ljudi kažu, neka je baš Gljiva u pravu, jesam papak, jesam ja, eto papak, da ćeš. Jeste u kontaktu? Molim? Jeste u kontaktu? Jesam, zašto ne, pošto je meni je Gljiva drag čovjek? Kakve veze ima? Gljiva je jedno to pokušao da se ispravi, pa se još malo više uvalio, ali ništa, on nije loše rekao. Gljiva se volio šaliti. I ništa loše neću da kažem protiv njega. Možda bi u ovoj perspektivi ja bi ga nagovorio da ne kaže tako. Ne zbog mene, nego zbog sebe. Meni je sasvim svejedno. Kogod meni protiv mene nešto negativno govori, ne govorim protiv mene, on govori protiv sebe. Jer ja o njemu ne razmišljam jednostavno, tako da to je to. Je li lijep taj moment kad čovjek osvijesti da je snaga u tome, u prihvatanju, u odsustvu mržnje, u odsustvu bilo čega što je negativno naspram drugih ljudi i da je sve ono što je negativno u ljudima koji tu emtuju. Pa to sve govori o čovjeku. To sve govori o čovjeku. Ko te rodio, kako te rodio, kako te odgojio, kako te naučio. Najveći ponos, ja upravo to govorim moj sin. On isti je, samo što nije konstrukcije kao ja i ne pjeva kao ja i ne može nikad pjevati kao ja. Ali zato ima sve druge perspektivne pozicije kao jedan čovjek, kao jedan normalan, jedan gospodin. Nije to što je moj sin, ali moram, ipak ja sam dužan da kažem da on veliki gospodin, zato što je mlad. Koja vam je najdraža vaša pjesma? Sin. Najdraža tuđa pjesma? Pa, ja volim interpretaciju naših sevdalinki, starih pjevača, ali Šabrem je nekako ostao, on je nešto što je obilježio moju neku karijeru. On je malo prije krenuo da pjeva prije mene, ali on je obilježio taj neki moj pjevački, ne stil, nego pečat ja imam od strane njegove interpretacije. Iako ja i on nemamo nikakve veze sa pjevanjem. On pjeva jedan stil, ja drugi, ali on je za mene bio neprikosnoven.
i puno sam ga volio i poštovao i dan danas je tako. Koja je najskuplja pjesma? I nećemo... On je bio kum mom sinu i to mi je velika isto čast. A njegova je meni svaka pjesma draga, evo ovaj uzdah govori. Evo sad po matematici. Koliko koja... njega poštujem i volim, ja mislim da sve govori o meni kao čovjeku. Da nikad u životu protiv takvog jednog velikana, ne drugih kolega svakako, ali posebno njega, nikad nisam lošu jednu riječ progovorio. A najskuplja pjesma? Može njegova? Pa ne, sve su meni to najskuplja. Najskuplja je kako je otpjevaš. Ali ne, bojšnji, po matematici? Po gel... Dokoj? Pa ne znam, ja pjevam njegovih dosta pjesama, ali nema tu. Tu nema ne zna se koja je najskuplja. To je momenet. Ljudi ti koji plaćaju te pjesme, oni ili ga pogodiš ili ne pogodiš. Ali mislim u ovom trenutku i u zadnje, pardon, ako Kemal Malčić, malo kad je umro, roda izme. kad već to pitaš, najskuplja je pjesma trenutno Sin. Možemo li čuti? Nešto što je ja pjevam, nego što... Nešto je o sinu, nego zato što jeste. Nešto je i drugi pjevaju tu pjesmu. Možemo li čuti? Niko ne zna u životu da pokloni tu ljepotu, takvu ljubav i toplinu kao otac sinu. Za tebe bi život dao i najgore izdržao, borio se dok me ima za moj ponos moga sina, da te samo sreća prati, srce ću ti. Sine, da ti. Aj, to stvarno. Jel ti se plače? Majke mi, ovo je tako emotivno. A ja uvijek plačem. Evo isto plačem. Ja uvijek plačem kad njega pomenem. Znaš, ali ja ne mogu, ja sam... Zato što je otačno moj svjetle emocije. A vidi mi na nju. To ne znaju ljudi. Oni pitaju kako se ti zoveš. A to oni ne znaju šta je emocija. Meni su emocije kod ljudi. Na mikrofon. Znaš, meni su kod ljudi emocija. Jel pjevam ljudima koje ja ne pitam kako se zovu. To da nekad dođe ljudima sa ovog naše Balkana u glavu, da me pitaju, da se vole, da ljube. Da... Ja gdje god dođe, meni su vrata otvorena. Znaš da bi neki pojedinci voljeli da ja imam problema. Nemam ja problema nigdje. Ljudi mene dočekaju, ja im uzvratim mojom pjesmom. Meni nije teško, uđem u restoran neki, baš sam neko večer bio u Beogradu. I ne bi trebao i neću da kažem koji su to ljudi bili koji nešto znače u regionu i u Srbiji. Ja sam ušao na večeru kad su oni mene vidjeli, samo kaže jedan stih. Nisu trebali dva puta, ja se njima zapio. Pa ljudi su počeli, oni ne mogu da vjeruju da je to. Ali eto, to je nekako obostrano poštovanje. Evo, prepoznate takve ljude, ljude koji su iskreni, koji su emotivni. Šta je ono obično što ih krasi? Ili jednostavnost, kako detektujete takve ljude? Pa oni se prepoznaju. Oni se prepoznaju. Ja kad uđem negdje ili u neki centar, ja odmah prepoznam kako ljudi kad reaguju, kad eto, prepoznaju nekog od pjevača, od nekih slobodnih umjetnika, nebitno čime se ko bavi, ali eto, umjetnici na svoj način. Ja osjetim kakav je pogled. I ja ne mora ni to, možda i to nekad može da vara, ali ja osjetim to, ja imam taj neki fluid da jednostavno znam ko je čovjek, ko nije čovjek. I nisam se do sad, čini mi se, prevario. Vrlo su rijetki slučajevi, ali ne varam se. Je li tako i pjesme birate, pa ćemo da najavimo novu pjesmu? Pa, jednostavno. Je li srcem ili umom? Pa, često mi pjesmu... ovog što radim u zadnje vrijeme, često mi ponude pa ja osjetim to, da li je to za mene ili nije, ali u dosta slučajeva ja to radim zato što mislim da neću puno komplikovane pjesme da pjevam, ali nekako ja kad to izvedem sve nešto oni kažu komplikovano, ali nije, sve je to, može se to otpjevati, ali samo malo potrudiš se i znaš. Da se to malo zakiti. Koje za šećeri, koja je nova pjesma? I spot koji ćemo gledati možda sad, možda... Pjesma
moram priznati, ne znam kako se zove. Ali znam da je jako pozitivna i... Ko će da presudi kako će se zvati? Pa, ne znam. U toku dana ću vidjeti kako. Mislim da će biti nešto... Joj. Nemoj druže, života ti tvog, nemoj, nešto, šta znam, nešto nemoj druž, nešto da se ne priča, to sam ja. Ja ne volim da pričam o ljudima negativne stvari. E, i u toj pjesmi, ja kažem, nemoj da pričaš o tebi, oni kad bi vidi, joj, vidi ona, vidi ono, nemoj to da pričaš, to ne valja. I onda ja sam kao taj mirotvorac koji govorim, nemoj da pričaš o njoj i tako dalje. I ne treba pričati o ljudima. S nekim završio, auf wiedersehen. I pjesma će do kraja mjeseca, tako ćemo reći. Pa da. Znaš kako krajišnici kažu, pa da. Pa da. Pa da, brate. Hvala puno. Hvala i tebi. Mogu ti reći da mi je divno bilo, posebna si i znaju oni šta rade kod kojih i za koje radiš. Hvala puno. Ja čekam ovaj koncert u Sarajevu. Desit će se on. Pa, ja bih volio, ali to. Biće.